Ovogodišnje ukrašavanje ulica i trgova u gradovima širom Srbije je u toku, a uglavnom se radi o prošlogodišnjem nakitu, dok će pojedini gradovi imati nove novogodišnje ukrase i rasvetu. U toku je ukrašavanje glavnih ulica Staropazovačke opštine. Od nove opreme, nove rasvete nije ništa nabavljano, iskorišćena će biti oprema od pre par godina, također ta oprema je malo popravljena i tako da nova sredstva nisu ulagana u novu opremu. Planirano dekorisanje centralnih ulica biće završeno u narednih nekoliko dana.